Popović. Stegna. Kaj ti to na glavi? Bio sam godina, pola cijene je bilo, pa sam morao iskoristiti priliku. I od kad si ti ovdje? Ma još od 7 ujutro, ali niš me ne pitaj nisam mogao cijelu noć spavat, mučio me onaj slučaj od jučer. Imao sam prljave snove. Zar i ti? Nego reci mi, jel ima kakvih novosti u vezi našeg slučaja? Ima. Kolega s forenzike poslao je video s obdukcije, pa hoćeš pogledat, ja sam već 2 puta pogledat. Ha, bože moj. A dobro, ajde da vidimo. Pa jebem mu mater Popuć, pa di je taj papirić? Dobro, kaj se odmah žestiš ono... Pa to je dokaz, jesi normalno? Sad ću samo smirit, sad ću da... Jebe, ti skipaj. Evo ti tvoj dokaz. Ajde da vidim kaj je to. Kako su ovo jebeni brojevi? Daj. A? Lepo kuću, kaj je? Jebote, znaš šta je? Ne znam. Da nisu to prvi binarni.